Ja imam, dođi, ja ću dati. Dobro. Stante, jel treba vam ja sam sve da razbijem ili ne? Pa kad je on pao? Kako on pao, ti biš trebao... Popucao. Pa šta radi, znate, jebo pičku više? Jebo vas, dan vas, jebo glupi! Eto debili, jedni mrtvi! Šta radite to, bolan? Kakvi ste vi? A mrš, bolan, tamo, ba! Ajde samo dođi da ih popakujem. Ej, brigi pić! Eto, obili ste, šta sad? Kakvi ste vi likovi, buraz? Jebem ti danu pičku, ba, ti jebem. Ti jebem danu pičku, ja. Ti jebem dan, ja, mrtvi, glupi onaj. Retardirani više usta, ja. Retardi mrtvi jedni, oni glupi.